sve ove taktiko. Da, ali po njima smo radili ove naše. Ne, super izgleda. Da, da, i udobno. Znači, pobiraću pješačku popodnju i naravno povremeno ili stalno nadzor s pomoć tehnike, tehničkih pomagala, zrakoplova, odnosno poliske helikoptera. To će kolega demonstrirati. Aha, to ide poslije. Da, to je na posebnom tablu. Evo ga nešto. Evo je policajac. Da, da, da. Nije prvo, ne.